vidim kakve ste glumice, vas tri. Imamo rubriku koja se zove Lice mesta. Pazite ovo. Tijana će vam dati zadatke. Sad vi morate da se istripujete na situaciju koju vam ona da. Da se istripujemo. Pa ne, ne. Sad će vam ona saopštiti situaciju. Vi samo vašim pacama treba da dočarate tu situaciju. Naprimer, evo, da ja ću biti primer. Ovog, evo. Imali smo zadačića. Pa ukapirali smo, bre, nismo... Da. Tipa, moja faca kad nešto saznam, razumem, čujem i to. Ajde. Ona vam da situaciju, vi napravite facu shodno situaciji. Može? Može. Ste spremni? Može. A sve tri radimo sve tri. Isto. Sve tri. Sve tri. Kako biste se u toj situaciji ponovili? Tako je. Ovdje dam. Može. Ste spremni? Da. Ulazite u lift i shvatate da je neko emitovao veću količinu izduvnih gasova u atmosferu. Kao malo pre na početku, u stvari. Znaš, onako, sramota te, ali... Aha, to je ali sam ne bi ništa rekao. Dobro, vi ste pokrile facu rukom. Dara okay. Mi neka fuj. Ne, Dara, ok. Ajmo dalje, sljedeća. I molim još više mimike, bolju grimasu, bolju glum. Ajmo. Otvorili znači se pravimo na budalu prevode. Ne, ne, ne. Gluma, ne ulazim, ne bi da preglumio. Pa mi tako glumimo, šta sad ti? Okej, ja se ne mešam u vašu školu. Sa što vređaš? Ajde, neći glum. Da. Otvorile ste najlepši poklon za novu godinu. Jupi! Jao se, Dara. Dara je prvo otvorila, gledam šta je. Jupi, dobro je. Ipak je to. A bre, ne, neću da... Ne, ja se palim na nešto smiješno. Dobro, okej, okay, okej, idemo dalje. Sljedeća situacija. Mada sljedeća nije smiješna. Ne, okej, okej. Nisam. Sljedeća, čuti. Nemoj da ih dekoncentrišeš. Ivana Španović kad je otpadne broj sa leđa i ostane bez medalje. Pa ne, razočarenje ne. Da. Jako je tužna. Dobro je, dobro, okej. Okay. Čekaj, slađu nisam vidio. Pa sve sam uradila, ne mogu ponovo, stvarno, to rekla se plaća. Rekla da bi trebalo plakati, ali da. Ne može sada. Plaća se, okej. Okay. Plakati. Okay. Ako, okej, okay, izvijem, idemo dalje. Moja greška. I posljednja, Marinko Rokvić kad mu neko zauzme parking u Ušću. A treba sad se bijemo. Se bijemo. Nije, samo facu ako si ljut. Ovo je ovo je moje mesto, parkirao sam. Tu. Tu. Jel nemamo reakciju? Pa, nema, kaže se nekada bi trebalo da se bijemo. Baš briga. Jel tako? Parkirat ću na drugom mjestu. Jeste. Ali on se ne parkira. Bravo, devojke. Okej. Okay. Ja ću zostaviti kad ti žbika, ti stanem, brate. To je, tako je.